Nema se u to sjeći prst, vidi. Noćiš kur. Ne može vota i da... Ajde priko. Ne može vota i prvo. Ajde. Ajde. Jebem ti. Jebote. Voto je sve šti. Šta ćeš ti, Darko, jebem ti. A probaj, samo snagu jebi tu u srdočnicu. U noge. Nema. Ne može ti normalno. A sad ćeš ti, godiš od mene. Ajde, aj sad, to! To, zatni,